Već smo ušli u drugu polovinu godine, gospodine Stojanoviću, pa kad se ovako osvrnete za sebe i naravno imate numeričke podatke, pre svega u proizvodnji, odmah vas pitam na početku, prema vašem planu koji ste imali, koji je usvojen i projektovan, koliko ste proizvodnje do sada realizovali? Prema elektroenergetskom portfelju, usvojenom krajem prošle godine, proizvodnja za ovu godinu je planirana u obimu od 66 miliona kWh. Mi smo proizveli negde oko 46 miliona, što znači oko 70% godišnje proizvodnje je proizvedeno, odnosno idemo u skladu sa dinamikom plana proizvodnje po mesecima. Mi u ponedeljak ulazimo u redovni godišnji remont, dakle naredne tri sedmice neće biti proizvodnje iz hidroelektrane Pirot i nadamo se da ćemo u periodu od trenutka kada izađemo iz remonta, po planu je to 8. oktobra, da do kraja ove godine i naravno ispunimo predviđeni plan od 66 miliona kWh. Da li je ovogodišnji plan na nivou prošlogodišnjeg ili je nešto ambiciozniji? Ovogodišnji plan je na nivou prvobitnog prošlogodišnjeg plana. Skoro svaka godina, namerno sam rekao skoro svaka jer ne počinje svaka godina planom od 66 miliona kWh, on se pravi na osnovu procena hidrologije, procena onoga što je bilo u nekom periodu i kako i Hidrometeorološki zavod predviđa da će biti. Tako da je početkom godine se obično usvaja taj program od nekih 66 miliona kWh, koji najčešće bude korigovan negde aprila ili maja meseca. Najčešće zato što nije bio slučaj ove godine sa takvom korekcijom, zbog izuzetno nepovoljne hidrološke situacije, koja je uočena da će biti još u prvom kvartalu ove godine, pa i kasnije, znači tokom aprila i maja meseca, kada se očekuju najveći dotoci, mi smo imali prilično mali dotok u akumulaciju, kao što je i sada slučaj, znači trenutno je dotok u akumulaciju skoro duplo manji od prosečnog višegodišnjeg, te je sve to rezultiralo da je tokom godine, tokom ove godine, 2017. je zapravo doteklo vode u količini od oko 70% od prosječnog višegodišnjeg dotoka. Zbog toga i nije korigovan plan od 66 miliona kWh, ali sam ja ubeđen da ćemo da ispunimo taj plan, iako je hidrologija, opet kažem, nepovoljna kao što sam malo pre rekao. S obzirom da je reč o vršnoj elektrani, što znači da u datom trenutku treba da radi, badava se kasnije proizvodi struja ako nije moglo onda kada je trebalo, da li ste uvek bili pogonski spremni da odgovorite na zahtev dispečera iz EPS-a? Tokom ove godine je zabeležen samo jedan neplanski zastoj. Njegovo trajanje u odnosu na sve to što smo radili je daleko kraće i manje. To je bilo negde zimus zbog jednog kvara u razvodnom postrojenju. To je naravno sanirano veoma brzo. I kao što je moglo i da se čuje od našeg direktora za proizvodnju u Elektroprivredi Srbije, koji je bio gost naš prilikom proslave 27 godina rada. On je i sam rekao da je ovo hidroelektrana ovog tipa koja je najuspešnija kod nas. Meni je jako drago što je to na taj način rečeno, što dovoljno govori o tome koliko je se značaja pridaje pogonskoj spremnosti, a koliko smo mi kao Hidroelektrana Pirot upravo takvim najznačajnijim zadacima i odgovorili. Inače je Hidroelektrana Pirot tokom godina, ne samo u ovoj godini, već tokom godina na veoma visokoj poziciji u Elektroprivredi Srbije po pitanju pogonske spremnosti i pouzdanosti našeg postrojenja. Biću konkretnije da kažem da je direktor proizvodnje Savo Bezmarević upotrebio izraz da ste lider među elektranama ovakvog tipa, što zaista svima nama koji živimo na ovom prostoru prija kada se ističu vrednosti našeg kraja. Jedna od činjenica koja idu u prilog svemu tome, jako važna, jeste da i preko 2000 dana, hvala Bogu, nemate povređenih radnika. Da, upravo svesni činjenice da bez kvalitetne radne snage i bez ljudi koji daju svoj maksimum u procesu održavanja, nema ni takve pouzdanosti u pogledu rada, odnosno angažovanja agregata Hidroelektrane Pirot. Mi veoma veliku pažnju posvećujemo bezbednosti i zdravlju na radu.
ne samo što je hidroelektrana Pirot kao i ogranak hidroelektrane Đerdap pod ISO standardima koji se tiču te problematike, već i zbog toga što smo čvrsto opredeljeni ka tom cilju, mi smo, kao što rekao ste, ostvarili evo do danas 2074 dana bez prekida, bez jedne povrede na radu, na što sam posebno ponosan, jer to dovoljno govori o posvećenosti koju sam malo pre rekao i o tome kako naše kolege doživljavaju svoj posao i sa kolikom predanošću ga rade. I da se vratimo, vi ste malo pre istakli, već u ponedeljak počinje redovan godišnji remont. Kakvog je obima ove godine remont? Šta vas sve očekuje? Ovogodišnji remont, kao što sam i rekao, trajeće negde oko 3 sedmice po planu, dakle od 18. septembra do 8. oktobra, tačnije i po planu je 21 dan. Samim tim ne podrazumeva radove većeg obima, to su radovi koji će biti uobičajeni na demontaži opreme da bi se oprema ispitala u redovnom obimu, što elektroenergetska oprema, što hidromašinska oprema, što građevinski objekti. Dakle, već pri samom startu naredne sedmice imamo redovna geodetska merenja na objektima. Krajem nedelje dolaze nam ljudi iz Instituta Nikola Tesla i iz Mihajla Pupina kako bi obavili rekonstrukciju sistema pobude i kako bi se obavila ta pomenuta redovna godišnja ispitivanja na elektroenergetskoj opremi, što u samoj mašinskoj hali, što i u razvodnom postrojenju. Nakon toga dolaze i ispitivanja hidromašinske opreme, gde će se sanirati i kavitacione oštećenja u obimu koji je to neophodan, kako bismo obavili sve te radove i izvršili dobru pripremu i podloge napravili za naredni remont 2018. godine, koji planiramo da bude u znatno većem obimu, i sami radovi će biti veći kako na generatoru G2, tako i na dovodnom tunelu. I samo da kažemo vrednost ovih radova. Vrednost ovogodišnjih radova je negde oko 20 miliona, sa tom rekonstrukcijom pobude o kojoj sam rekao, znači negde oko 35 miliona, što se znači smatra uobičajenom vrednošću za jedan takav skraćeni remont.